Mile moje i mili moji, dragi moji Pančevci. Evo počinjem ciklus, ko zna koji, već 17. možda 16. godina, kako radim ove emisije sa meni dragim likovima, sa kojima sam bio savremenik. Svaki čovjek u životu ima nekog komu je vodilja, komu je uzor. Ja od svog ranog detinjstva imao sam 3 čoveka koji su mi bili paradigma. Prvi među njima je bio već u 5. 6. godini Rajko Mitić, veliki fudbalski igrač, a ja sam bio navijač Zvezde i kako sam sazrevao i kroz život išao, on je sve više meni bio uzor kako treba živjeti. A kada sam već malo stasao, kada sam saznao šta je šah, tajne šaha, ušao, tek malo zagrebao, čuo sam i prvi put video fotografiju jednu u tada novini koja je za mene bila jedna od najdivnijih novina, Borba, velika ona. Prvak države ove godine je Svetozar Gligorić, velemajstor. Od ta doba do danas on je drugi bio, a treći je onaj zbog koga sam postao glumac, a to je Milan Ajvas. Od sve trojice ljudi koji su meni bili uzori, životni uzori, kako ići kroz život, svakako je ta trojica nešto najuzvišenije. Na sreću moju, još uvek je Svetozar Gligorić velemajstor, novinar, bivši, kako on kaže, bivši šahista, ali veliki humanista, još uvek živ. I evo moje sreće da mogu da napravim ovaj razgovor, da i vi Pančevci osjetite zbog čega je Svetozar Gligorić velemajstor bio moj uzor i ne samo moj, hiljadama i hiljadama mladića koji smo živjeli u drugoj polovini 20. veka. On je bio uzor, ponos i dika. Dragi velemajstore, hvala vam što ste nas primili u vaš dom, da možemo eto da popričamo malo o šahu, o vama, o 20. veku, o CD-u koji ste nedavno izdali pod divnim naslovom Kako sam proživeo 20. vek i o mnogim drugim stvarima. Ali moja emisija uvek počinje ovako, da krenemo iz početka. Oboje smo rođeni u znaku Vodolije, vi 2. februara 23. a ja samo kasnije 22 godine, istog meseca. A vi si ja napravili bolji izbor. Izgleda malo mlađi, ali rođeni ste u Beogradu, a roditelji su vam iz zapadne Srbije. Tačno, i moja majka je u stvari razlog da sam se rodio u Beogradu. Ona je iz Brankovine, moj otac je blizu Drine, isto blizu Ljuboviđenog sela. I ona kad je zatrudnila, naredila je svom mom ocu, ona je imala 19 godina, on je imao tada 22, naredila mu je da napusti posao, bio je nadzornik puteva u Mionici, bio je pismen, pa to je bila njegova odlika za ono vreme. I u trudna me preseli u stomaku u Beograd i onda se rodim ovde i sve moje škole su beogradske i moram reći da je ona ta koja je zaslužna za moje dobro obrazovanje. Išli ste u prvu mušku gimnaziju? Da, prvo sam išao u osnovnu školu Kralja Petra iznad Saborne crkve, 4 godine po ondašnjem sistemu i onda 8 godina u prvoj muškoj gimnaziji gdje sam i dobio ime Gliga. Od onda ste Gliga? Tek od onda. Da. U stvari, moje ime Svetozar je pogrešno. To je kum koga su moji roditelji izabrali, bio u nekom čudnom raspoloženju, dakle, na krštenju i da mi njegovo ime Svetozar,
A pored toga bio je navijač Svetozara Pribićevića, srpskog političara u Hrvatskoj. Da. Ja dobijem ime Svetozar, međutim, mene nikad niko nije zvao Svetozar u porodici, ja sam se zvao Mile. I do svoje smrti majka me zvala Mile. I danas od rodbine imam samo još najmlađeg sina moje tetke, koja je starija sestra moje majke, ona je umrla naravno. I on jedini me zove Mile još od svih stanovnika na planeti. Pretpostavljam da ste bili izuzetan đak kroz gimnaziju. Bio sam odličan. Odličan to me je đak. spaslo. Majka uopšte me nije ograničavala slobodu kretanja. Dokle god sam ja bio odličan u svih 12 godina, on ništa je drugo nije interesovao. Ja sam postao šahovski majstor, zapravo pre toga sam postao prvak Brodskog šah kluba sa 15 godina. I to je bio najjači klub u zemlji, ekipni prvak Kraljevine Jugoslavije. I u toj konkurenciji starih ja postavim. Izađe mi prvi put slika u novinama u Politici sa đačkom kapom. Uopšte nije zanimalo. Uopšte niti je znala šta je šah, i dokle god sam imao odlične ocene, ja sam bio spasen. A nije vam branila da se time bavite? Mogao sam da odem iz kuće na ulicu, da se igram kad hoću, da se vratim kad hoću. Dokle god su moje ulice bile, ocene bile odlične, ja sam imao punu slobodu. Moju emisiju gledaju i mladi ljudi. Zanimljivo je da ste veoma rano izgubili roditelje. Otac vam rano umio. To je bila slučajnost. Da. Očigledno da pošto sad ja, s obzirom na moje godine, da nisam se rodio sa lošim genima. Otac je umro prisilno, u stvari. On je imao bezopasnu operaciju slepog creva i otišao u bolnicu. I dok je ležao u bolnici, operacija je prošla dobro. Međutim, u ono vreme obezbeđenje od infekcije je bilo jako slabo. I on je dobio u bolnici galopirajuću tuberkulozu i umro je za 2 mjeseca. Potpuno zdrav pre operacije. Sem to malo slepo crevo, da nije ništa. A majka mi je posle toga mogla se zaposliti, bila je bez obrazovanja, pa se zaposlila kao radnica u markavnici. I mislim da je tamo zaradila leukemiju zbog hemikalija s kojima je radila sa lepkovima za marku godinama. I umrla je posle obolenja od leukemije 2 godine svega života. Ali interesantno da ste živjeli u srcu Beograda, u Knez Mihajlovu. Pa to je, moj otac je dobio posao u čuvenoj firmi Marka Vuletića i Gavrilovića. To je sad Fontana Velika radnja. To je bila radnja sa najboljom muškom galanterijom i bili su zvanični snabdevači Kraljevog dvora. I on je tu dobio mjesto trgovačkog pomoćnika, pa se dopao i Vuletiću i Gavriloviću. Oni su imali na prvom spratu 2 stana, 2 porodice, ortaci. I oni ga imenuju za nastojnika celog tog kompleksa te zgrade. I onda smo se mi preselili u jednu sobu u prolazu. Dan danas postoji ta soba, kad idete iz Knez Mihajlove u susednu ulicu kroz onaj pasaž. Ta soba na levoj strani su sad neka kancelarija, tu smo mi stanovali. I tu provodite detinjstvo. Da, apsolutno. Knez Mihajlovoj. Da. A velemajstore, hoću da vas pitam, da li možda se sećate prve poteze gde ste prvi put vidjeli šahovske figure? Moj otac kad je umro, još nisam znao ništa šta je šah. I otac nije video vaše uspehe i vaše... Ne, nisam ni igrao šah. Da. Ja nisam znao za to. Znači vi ste relativno kasno počeli. Kasno. Ja mislim da sam... Ja sam imao 8 godina, onda smo morali da se selimo odande. Pa je ona našla jednu stan na mansardi u onoj zgradi Srpskog lekarskog društva preko puta pijace Zeleni venac. Zeleni venac, vi još uvek. I ja sam stanovao tu na najvišem tom spratu, jer to je bio jeftin stan. Da. I sećam se čak da sam bio toliko smeo kad je, ulaz je bio sa neke dugačke terase, nekoliko stanova s polja. I ja kad dođem kući, kad sam teo sam dolazio, pa vidim kroz staklena vrata nema nikog u kući. Ja se onda popnem na krov okolo,
pa s krova siđe na onaj Sims. To je 5. sprat u stvari. I ja preko Simsa pređem pešice do prozora i uskočim u sobu. To je baš hrabrost bila velika. Hrabrost, ali interesantno, moja majka se nije plašila. Imala je veru u vas. Veru je u mene, Da, a ja sam bio tada sitan, mali i lako sam udržavao ravnotežu. Sad ne bi ni pokušao ni mrtav da zaradim. A figurice gdje ste prve vidjeli? Sad ovako, kad se izađe iz te zgrade pa se zavije desno prema Prizrenskoj, tu u zavoju bilo je jedan bife veliki i u jednom za jednim stolom, tačno do izloga prema ulici, stajao jedan stol koji je uvijek imao namještenu šahovsku tablu s figurama. I ja gledam u te figure, kao šta je ovo, bio sam radoznao. I kad dva gosta počnu da igraju, ja zalepim nos na staklo i gledam šta oni rade, nisam shvatao. I prošlo jedno, mislim, ja sam imao 8 godina kad sam tu došao. Znači, 3 godine sam ja, kako bih rekao, patio, što ne znam šta je to. Neko me naučio, ja mislim, kad sam imao 11 godina. Ko ne znam. Pravilima. A međutim, igrao sam stalno malo fudbal sa Krpenjačom na Poljančetu ispod pijace. Tu je bilo Poljanče. Tu je bilo Poljanče, tu smo igrali i Krecelice i igrali Krpenjačom fudbal. 2 gola. Nije bilo gumenih lopta, to je bilo bogatstvo neviđeno u ono vreme. Ali smo imali jednu tenis loptu. Nju smo koristili da igramo solom 2 igrača na 2 mala gola, pa vozimo glavom loptu preko glave, pa kad dođemo što bliže gola, onda pucamo glavom. I to su bili. Tu sad bio, među tom decom bio je sin vlasnika jednog bifea na početku Lomine ulice, koja je tu ispod. On je imao bife, Slovenac je bio, zvao se Vodopivec. I taj sin njegov bio je moj vršnjak. Ali on je sa šahom imao više veze, pa se ja s njim posle lopte igrao u bifeu šah pomalo. I on me odveo na prvenstvo omladinsko prvenstvo Beogradskog šah kluba koji je organizovao. Oni su imali prostorije u suterenu Kolarčevog zadužbine. To je ona ulica sa strane, ulaz je sa velikim jednim kapijom. I tu sam ja učestvovao na prvom šampionatu kad sam imao 13 godina. Prvi put u životu. Impresioniralo mi mermerni stolovi, velike šahovske figure, ali već sam znao pravila. I ne uspijem da se kvalifikujem za finale, ja sam bio neiskusan. Međutim, atmosfera me oduševila. Valjda otmenošću, ne znam čime da. I ja sam počeo da dolazim u taj klub. A nama je gimnazistima bilo zabranjeno kasnije, to je sve si imao 11 godina i više, zabranjeno bilo da budemo članovi klubova. I ja dođem na ta veliku vrata, a na vratima bio je vratar čuveni Desimir iz Like, kasnije je bio vratar u Politici, velika kuća. I on je bio 2 metra visok, a voleo me što sam nešto se mu svideo. I on, kad vidi da ja nailazim, a ja jedva dohvatim onu visoku kvaku na ulazu, kad ja ulazim, on okrene glavu i počne da čita novine, kao ne vidi me. I ja šmugnem u klub, igram šah par sati. I tako to stalno me on popuštao da ulazim. Onda sam u toj godini, između 13 i 14, počeo sam da pratim šah preko šahovske rubrike u Politici koju je vodio Ozran Nedeljković. I on je redovno objavljivao partije sa važnih turnira u Evropi i u svetu. Ja sam te partije isecao i nabavio sam knjigu o osnovi šaha koju on napisao. To mi je bila prva knjiga. I tu sam naučio kako se razlikuju šahovska otvaranja. Sve sam ovuk. Potpuno Niko mi nije pokazio. Tuđe pomoći. Ali sam za tu godinu dana ja nakupio gomilu tih partijica iz novina i stekao sam neko znanje. Iduće godine ja ponovo sa istim mojim drugom Vodopivecom odem na ponovo omladinsko prvenstvo. I sad igrali smo po sistemu brzopoteznog igranja, ali nije postojao časovnik koji koji je postojao sa sekundom koji
kuca i na svaki 10 sekundi sudija viče beli, pa onda svaki 10 sekundi sudija viče crni. Svi koji su beli igraju istog trenutka poteze, svi koji su crni istog trenutka svoje poteze. Ne smije niko da zakasi, odmah gubi partiju. I sad dogodi se da ja matiram nekog mog vršnjaka i on počeo pušta suze. Ja se sažalim i vratim u potez. Sad, ja nastavim da igram, ali sad sam se da ja zbunio svojim gestom, pa ja izgubim tu partiju. I sad se nisam kvalifikovao direktno, a bio sam vrlo blizu. Međutim, glavni sudija bio je majstor Voja Popović, koji je bio stariji od mene bar deceniju. Bio je student matematike, ali već pri kraju. I on je video i on mene gurne u finale kao dodatnog igrača. Ja u finalu glatko pobedim i postanem prvak Beograda do 14. Iduće godine igrao sam do 15 godina i tu sam bio prvak. Onda sam počeo da igram sa seniorima, pa sam učestvovao na prvenstvu Beogradskog šah kluba, a seniori su bili ekipni prvaci Jugoslavije i Kraljevine. Najbolji klub u zemlji. Ja i u takvoj konkurenciji pobedim. Sa seniorima, ali ispod 18 godina. Ne, imao sam 15 godina. Samo 15? Samo 15. I tog leta kad sam imao 16 godina, dva put sam bio prvak kluba, 15 i 16. Početkom 16 godine, sa 16 godina, pošto sam i ja vodolio, ja sam se rodio 2. februara, a to je dobar znak. I za šahiste. I onda smo dobio pravo da idem na amatersko prvenstvo Jugoslavije u Zagreb. Međutim, ja sam bio užasno siromašan. Čak sam primao pomoć u Crvenom krsta u razvoju i to bilo mi je, stideo sam se toga. Bio sam jedini koji prima pomoć, materijalno, 100 dinara mesečno. I sad ne mogu da idem u Zagreb jer nemam novaca za put, niti za izdržavanje tamo. Nekako klub udesi sa Zagrebčanima da oni primaju na boravak besplatno. Kako mi je plaćena vozna karta, ne mogu se setim. Tek ja sam stigao u Zagreb. Ali sam bio toliko komotan da sam išao na Savu, nisam mogao da je prepoznam. Ja sam znao Beogradsku Savu. To je bila rečica u Zagrebu. Pa sam se čudio, jer sam preživio celu mladost na Savi i Dunavu. I tamo pobedim isto. I postanem nacionalni majstor i sad sam imao pravo... Već ste dobili tada prvu titulu. Nije bilo kategornika. Ne, pa u to vreme biti majstor za 16 godina bilo je čudo. A sad je to već normalno. Majstor, šahovski majstor. Za 16 godina. Nacionalni. I ja se vratim u gimnaziju, počnu profesori da me gledaju s poštovanjem. Da dalo mi neki prestiž. Bio sam odličan đak inače. Da, ali ovo je još dodatno bilo. I tako, tu sam karijeru, onda je došao, istog leta je došao Svetski rat. 41. i vi u Crnoj Gori. 39. 39. krenulo u Poljskoj. Da, već je krenuo rat. I 39. 40. Kraljevina je i dalje bila van ratne zone. Međutim, bio je veliki pritisak od Hitlera da naša zemlja pristupi Trojnom paktu, gde su bili Nemačka, Italija i Japan. Trojni pakt, sile osovine. Sve tri zemlje, kako bi rekao, fašističkog tipa. Imali su neke zajedničke interese tu. I sada moja majka se razbolela i umrla je 1. novembra 1940. godine. Još uvijek je Jugoslavija bila van rata. Vi još nemate 18 godina. Ali bio sam blizu, da. To je bio 1. novembar, 2. februara sam imao 18. Međutim, ja sam sad ostao bez ikoga, bez izdržavanja, bez ičega. I prima vas jedna plemenita porodica. Međutim, bio sam poznat kao šahovski majstor već. I dobijem 3 ponude. Prvo mi je ponudio Vasilije Medan, novinar politike i književnik,
koji je bio vrlo cenjen. On je imao platu u politici 4.000 dinara mesečno, a moja majka kao radnica 600 dinara. Vidite razliku. On je igrao i na tom turniru. Napisao u šalskom preredu časopisu, napisao je veliki članak o tom turniru, sam ja pobedio. Bili smo kolege jer smo igrali brzopotezne turnire često u klubu svakog meseca. I on mi ponudi da budem konja. On je bio samac, imao jednu ogromnu garsonjeru u staklu u jednoj palati u Francuskoj ulici. Ta palata i danas postoji. I ja sam teo idem kod njega, međutim, ponudi mi i majka velemajstora Janoša, kasnije velemajstora, on je bio moj vršnjak i malo je kasnije napredovao u šahu od mene, ali njegova majka je bila jedna vrlo lepa dama, udata za nekog poznatog advokata Janoševića, bogatog iz Vojvodine. I oni su ceo plac na Trgu Republike današnjem, tu gdje je sada kafana Mornar i ona palata. Da. To je bio prazan plac, jedno 100 kvadrata. I to je bio njihov plac, ogromno imanje, ogromno. I ona, kako su tu bile neke male zgradice, ona mi ponudi da u nekoj od tih baraka ja stanujem, ona će mi izdržavati sa hranom da završi veliku maturu. Bio lep poziv. Ali ja sam treći kod bedara. Međutim, treći poziv dođe od doktora Nike Miljanića. On je bio ljubitelj šaha, poznati hirurg, profesor univerziteta, anatomski institut danas nosi njegovo ime. Veliko i naučno ime i veliki čovjek. Najveći humanista koji sam ikad sreo u životu. I on, kako sam ja dolazio na Topčesko brdo u njihovu kuću, njegov najstariji sin igrao je šaha, imao još 2 sina. Ali ja sam tu dolazio da igram i šah i ping-pong redovno. Od jedan ja ostajem bez porodice i on mi ponudi da pređem kod njih. A on je već imao 3 sina, i ženu, i svoju majku staru, i sebe, i njegov stariji brat je stanovao blizu, isto je bio profesor univerziteta, sa ženom i jednim sinom. I šta se dogodi? Dogodi se one demonstracije 27. aprila, mislim. 27. mart. 27. moje godine mi oproštaju. 27. marta su bile velike demonstracije, bolje rat nego pakt. Jer knez Pavle kao regent trebalo da ide da potpiše pristup Jugoslavije, a narod se pobunio strašno, masovno. I istoga jutra, dok su demonstracije trajale, doktor Niko je bio fenomenalno inteligentan čovjek. On je znao da... Promućuran. Da, promućuran. Onog istog trenutka, dakle, još su demonstracije trajale, mi bežimo iz Beograda, svi. Znači, on je imao raspored šefa vojne ratne bolnice u slučaju rata u Vrnjačkoj banji. Sve nas preseli u Vrnjačku banju istoga jutra, dok traju opera. I mi smo već bili u Vrnjačkoj banji 27. marta. A 6. aprila je došlo bombardovanje. I sad sve to vreme smo bili u Vrnjačkoj banji dok se spremao rat. Mnogi nisu ni očekivali jer Hitler bombardovao Beograd. Mislim da je bio u nedelje ili Uskrs, nešto je bilo. Nedelja je bila ujutru. Nedelja, neočekivano. Mi smo već bili u Vrnjačkoj banji, sklonjeni. I sad smo stanovali su na privatnoj vili i tu je došao i Geca Kon, čuveni izdavač, koji i danas ima fondaciju i knjižaru u Knez Mihajlovu. Jeste ga sretali, jeste bili u blizini vi? Oni imaju ogromnu neku politiku, sve neke mlade žene i čurakinje, ne znam šta su sve bile, 10-ak njih i on za stolom. A za drugim ogromnim stoloma smo bili mi, Miljanići i ja. Da. A njih je bilo, znači, 3, majka 4, i on 5, to je 9 i ja 10 nas je bilo. To je samo veliko srce moglo da... I on reši da mi sad, kako je izbio rat, on je tu bio šef vojne bolnice, on reši, kad je već bilo bombardovanje, došao je kod nas jedan iz štaba kralja Petra II, neki oficir, koji je pobegao iz Beograda, došao u Vrnjačku banju, da se sećam toga. E sad, on za vreme ratovanja zvaničnog
reši da bežimo svi dalje prema Crnoj Gori, na jug. Što dalje od Nemaca. Predviđao da će Nemci da okupiraju, a Italijani će okupirati dole. A on je bio iz Crne Gore, imali su pleme Miljanića je u Banjanima, to je na granici prema Hercegovini. I mi smo sad, i on, kad je završen bio ručak, svi odu, ja sam ostao za stolom i Niko ostao za stolom, a za drugim stolom Gecekon ostao sam. Tog momenta on ustaje i prilazi za sto kod Gecekona i predlaže mu da beži s nama. Ni malo mu je bilo nazad brigu oko 10, nego još blizu 10-ak tuđe porodice. Nudi da im pomogne da prelaze. I ja sam čuo njegov odgovor Gecekona. To je bio istorijski razgovor, mali. Kaže, profesore, ja sam dovoljno bogat da se otkupim kod Nemaca. A nije teo da napusti Beograd jer je imao svoj tamo imanje i svašta. I on ostane i mi otputujemo. To je bilo težak putovanje furgonom preko Čačka, pa Sarajevo. Sarajevo Italijani bombardovali. Isto neka nedelja je bila. Kad smo ušli furgonom u Sarajevsku željezničku stanicu, već su se čuli avioni. Bilo. I stignemo mi u Crnu Goru i tu sam ja proveo prve godine rata, 1941. 1942. 1943. sam otišao. Nije bilo, nismo imali kontakt, bili smo u Risnu prvo, a Italijani su bili srećni jer je bila jedna gotova bolnica, fondacija Vace Čukovića, jednoga iz Boke Kotorske koji je živio u Americi, obogatio se. I sagradio je bolnicu koja je tog trenutka bila gotova. I profesor Niko se tu namešta. Tu i italijanski, bio neki kapetan, je bio komandant mesta, on jedva dočeka da Niku da položaj i da otvori bolnicu u ime Italije, koja je postala sad država Italije. Mussolini je prihvatio, Boku Kotorsku prisvojio, Boca di Cataro, bila je sad država Italija. Sada, bila je opasnost. Ja sam završio maturu i bila je opasnost da Italijani mogu, ako saznaju da imam završeno, da me nataraju da idem u Italiju na studije i da tamo moram da... I onda bi me terali da idem u fašističku partiju. Ja bi to naravno sve odbio, otišao bi u logor. Sad mi smo krili da ja imam veliku maturu i pobegli smo negde 1943. godine, početkom, čini mi se. Jedne noći prvo smo se preselili iz Risne, a tamo smo imali divnu zgradu lekarsku. Sve gotovo, sa najnovijim nameštajem, puno. Jedino što je ukrao, to je bila autoklav za dezinfekciju medicinskog materijala iz operacije, jer bez toga on ne bi mogao da radi. I mi na jednom konju, na utorima, brdskom, i noću pobegnemo na severu Banjane. To je bio srećan kraj, zato što oni nisu imali, to je bila visoravno 20 km jedna, koja nije imala vode, nije imala puteve, tako da tu nije zalazio okupator uopšte. To je kao neka, kako bih rekao, ostrvo mira u sred rata. I tu smo mi bili. Kad je završen, a ja sam želeo da bežim u Partizana, nisam imao nikakav kontakt. A već ste imali i viziju i ideju da se dokopate Partizana? Da, ali sam ćutao. Nisam smeo davati primjer. I prvi kontakt sa Partizanima gde je bio, Svetozar? U Banjanima je ovako bilo. Glavno mesto u Banjanima bilo je Velimlje. To je jedno malo meštastvo. Inače, to su samo sela. Oni imaju, recimo, pesmu narodnu. Jednom sam bio na nekoj seoskoj svečanosti, nekom tamo blizu. Mi smo bili u Dubočkama, to je severno deo Banjana. A Velimlje je dole. I bio sam nekoj prije blizu Velimlje. Sećam se kako je narod pevao, mladi. Nakupilo se ogromna omladina i pevali su, vozila me garava mašina od Bileće pa do Kolašina. A nema voza tamo, to je sam narodni garava mašina.
Onda kažu, bileće je okrugla ko jaje. Hoće, kaže, dive se bileći, jer su sve kuće raštrkane, nema ni dve kuće blizu. Bileć je okrugla kao jaje, u njoj elektrike sjaja. Nema elektrike. U banji nikad nema elektrike, nema vode, nema ništa, nema puteva. Idealno mesto za su. Međutim, kad je bila ona čuvena na Sutjesci, Bitka. Ofanziva i bitka, 5. crnogorska brigada gdje je Sava Kovačić poginuo, a komesar je bio Drageša Ivanović, rektor, kasnije rektor univerziteta, inženjer i šahista. On igra sa mnom šah, brzo potezi, više godina u Beogradskom šahklubu. Ali ja nisam ni znao da je on tu, nije to bilo važno. Nego ja čujem da su oni na Velimlju. I ja pobegnem, pošto sam poznao kraj, zaobiđam seoske straže. Pa ste se dogovorili sa profesorom Nikom? Ne, ništa. Nisam smio da dajem primjer mojim drugovima, da ja budem krivac, da i oni igraju. Da krenu za vama. I sad šta se dogodi? Ja dođem na Velimlje i sretnem komesara koji mene zna odlično. I on me ponudi da budem pri štabu, da me čuva. Ja ne neko hoću borbeno, ja sam doći da otkajem, što sam od 41. nisam se tukao. I on me pusti i odu sam u prvu četu 3. bataljona. I sad moje iskustvo iz rata, nikad o tome nisam razmišljao. Ja sam bio oženjen 47 godina, nikad moje žene nisam pričao ratne dane. Smatrao sam su to nevažne stvari. I sad kad sam počeo se bavim muzikom i pripremim materijal za jedan album koji je izišao, i sad odem u PGP da ponudim da materijal. Oni ga direktor prihvati. Međutim, pošto sam ja za vreme snimanja imao običaj u pauzi snimanja, to je bio privatni studio, sve privatno, ja nešto kažem iz neku rečenicu koja nema veze sa događajima, nema veze ni sa radom, nešto iz svog života kažem, lupim nešto, ne znajući da ovi sve snimaju. I jedna od moje luprute rečenice je bile, ako bih pisao memoare, naslov bi bio kako sam preživio 20. vek. Zašto mi to palo na pamet, nikad o tome nisam mislio. Valjda sam počeo da sazrevam, da vidim gde sam i šta sam bio i šta se događalo. I sad dopalo se direktoru to... Rečenica fantastična. Rečenica, kada što to ne razradite? Neko u redu. Ja sad počnem da pišem, pored što je disk je već bio gotov, i reči, prvo sam naučio da pišem za vokale, a nisam imao vokale u prvoj verziji. Jer sad imam tu snimak mojih 25 ili 6 kompozicija, sve su instrumentalne. Da. Sad sam dobio slučaj, neko je sačuvao. Inače, zaboravio sam na to. Kaže, pa ovdje treba i vokali. I ja sam rekao, šta ću sada to? Moram pisati vokale. Onda mislim, ako pišem na našem jeziku, to van zemlje neće niko razumeti. Ja moram pisati pretežno na engleskom. I napišem od 12 kompozicije, 2 su ostale instrumentalne, a 8 su na engleskom i 2 na našem jeziku. Da ne bi neko rekao da sam zaboravio ko sam. Dobro je. Da. I dobre su pesme, i reči su dobre. Ja bih volao da dobijem to ili da presnimim nekako to da imamo za svoju kolekciju. A sad ja hoću nešto da vas pitam. Izlazite iz rata kao oficir? Da, imam 2 ratna odlikovanja kao kapetan. Ja sam bio, kako bih rekao, skoro jedini intelektualac među mladim ljudima. To je bila seoska mladež, uglavnom u brigadi. Jedini sam znao algebru i geometriju. A mi smo imali neka oružje zaplenjeno od Italijana. Kratke puške italijanske. Mirobacači i velike teške mitraljeze. U odnosu na nemačko oružje, to je bilo jadno. Ali za nas je ipak bogatstvo i brzo su me unapredili. U tom, da ne pričam sada, u toj knjižici koja je uz disk štampana. Tu ima segment o tome. Veliki segment.
jedno poglavlje uzima skoro pola celog teksta, od 60 strana. Da. Ali ja bih volio sada nešto da I čujem. tu pišu svi moji situacije kad je trebalo da poginem. O Bože. Da. Početak je bio što sam otišao kod Nika Miljanića i spasao glavu onda u Beogradu, koji je posle bio okupiran, jer je Vasilije Medan bio streljan od Nemaca, a ja sa njim u istom stanu Sigurno ne bi bi bolje sudbina prošao. Da. slična Gotovo. bila. To me je slučaj spasao. A otišao sam kod doktora Miljanića, nešto sam želeo, nego iz ličnog poštovanja i da ga ne uredim. Da. Da. A on je bio predivan čovjek. Jeste. Kao da sam bio četvrti sin. Kada završavate, ne nastavljate vojnu karijeru. Ne, nema šta, rat je meni bio. Upisujete fakultet neki. Jest, teo sam. Ja nisam znao šta želim da budem. Za vreme rata Niko Miljanić je tajno, on je čak i u Risu pred Italijanima noću operisao ranjene partizane, tajno. Da. Čuvali smo tajne, da. A bio je, mislim, veoma je bio, nije bio nikad član partije, ali je bio... Rodoljub, pravi. Rodoljub, pravi rodoljub. On je čak i u Prvom svjetskom ratu došao kao mlad lekar u našu zemlju. I on je tu prvo operisao. Imao je kontakt stalni sa pokretom od Strano-oslobodilačkog odbora. A i to krije od vas, vi to ne znate. Ne, znao sam. Pa znali Pa mi smo bili ličnici od poverenja, ali nije niko drugi mogu da sazna. I mi smo se preselili u Perast da se malo udaljimo od ovoga kapetana mesta italijanskog, pa smo tu stanovali pred bežanje. Da, to je bilo A velemajstore, gde vas zatiče oslobođenje? Oslobođenje zemlje? Oslobođenje zemlje, da, 40 i, ajdemo, 5. godina, 4. Oslobođenje me nije zateklo. Vi ste doneli to oslobođenje? Ne, ja sam tamo imam napisano, imam recimo 10 situacija kada je trebalo da poginem. Pola je u ratu i tačno sam napisao gde i kako. Meni je prvi dan u Partizanima, ajde da to kažem kad smo već tu. Bili smo na jednom brežuljku, neprijatelj je bio na drugom brežuljku. I mi zauzmemo taj proplanak veliki, koji je bio imao neki čudni zemljani zaklon. I sada, jedno 10-ak nas, to je moj prvi dan borbeni, okupio nas i kaže, nek se javi dobrovoljac, 10-aka komandir, kaže, nek se javi dobrovoljac koji će da postavi teško postolje za mitraljez sa druge strane, drugčije ne može, da se postavi teški mitraljez, Breda, talijanski. Da postavi postolje, svi ćute. Ja se začudim, šta je ovo, ja dignem ruku. I bio sam u jednom grombikom putu još iz Beograda, Teget, koji se vide u onom zelenilu na kilometre. Ja preskočim sa tim postoljem na izloženu stranu, namestim postolje i što mogu vratim se nazad. Preskočim i stanem iza zaklona, glavom ispod. A 2 metra od mene desno jedan mladić, kad je vidio mene, ja sam došao nazad, digne glavu da osmotri situaciju. Istog trenutka dobije u čelo metak koji je meni snajperista namenio sa zakašnjenjem u sekundama. Tu ga je pogodilo, pao je mrtav na licu mesta, bio je potpuno zelen u licu, po tome smo vidjeli da je gotov. A metak bio namenjen meni, samo da je još stigao da... Ja sam se u posljednji... I takvih 20 situacija? Ne 20, manje, ali takvih još 5-6. Neka je i 2, pa je mnogo. Pa jedan događaj samo da kažem, ovako smo mi sedeli još bliže nego sada. Vodnik, ja sam komandovao teškim mitraljezom i teškim minobacačima sa taj svoj mali vod, a on imao pešački vod. I mi sad sedimo u seoskoj kući na jednoj tribini
visoko koja je 1 metar visoka i tu je bio taj sto, on sedi tu, ja tu, a ispod nas drugi sto, jedan borac, čisti revolver. A kako su svi bili naivni sa pripremom, za dan, dva su učili da rukuju oružjem, on nije znao da ima metak u cevi. U jednom momentu prasak. I mi ne znamo šta je, ali kao u filmu. Metak je prošao između naših noseva. Bože Gospod. I probušio je kutlaču metalnu na zidu koja je visela za druge strane našeg stola. Nju probušio posred srede. A taj metak samo da je otišao 5 cm, 10. Da, ili malo više možda. Dobro. Da, 1 metar je bio između nas. Ali nekoliko, ne mnogo. Malo, jedan bi dobio u glavu od nas. Ni on, ni ja osim. I što je bilo čudno, nismo rekli ni reč preko na tom borcu. To je neka ravnodušnost u ratu, sve što se događa normalno. Da se mi manemo malo ratnih vremena, da se vratimo u mirno doba, u doba kada ste vojevali sa 64, one male kockice i sa tim figurama. Vraćate se odmah šahu po Da, oslobođenju. odmah. Ja sam došao, u stvari, to je bilo ovako. Ja sam, doktor Biljanić postane voljom partije, jer je bio najpopularniji čovjek u Crnoj Gori, postane predsjednik antifašističke skupštine, Casnova. I on, kad je dobio taj položaj, počeo nogama i rukama da pritiska na Peka Dapčevića i to je drugi korpus, komandanti, Mladog narodni generala, heroji, da piše da se ja povučem. I oni prihvati i pošalju da ja treba da se povučem na neki drugi položaj. Međutim, ja odbijem da idem. Odbijem, vidite kako je ta pošta išla sporo, posle nekoliko meseci, a niko Biljanić nije mogao da preživi to, da se ja ne povučem sa fronta. Gde sam već mogao da poginem više puta. I on uspe da sad Peko Dapčević ponovi sa potpisom i njegovim Mitrom Bakićem da moram da idem na kongres omladine u Kolašin kao predstavnik 5. brigade, čuvene crnogorske. I na taj način me oni presele sa fronta i sad me presele u Nikšić. Tamo sam bio urednik nekog biltena za mlade, a ja kao bio ljud, sad nisam više na frontu. Bio sam malo čudan. I čak sam bio i u pozorištu tamo nešto. Igrao sam ulogu Hitlerovog oficira, pa vičem Heil Hitler nad Bili. U sred rata. U sred rata. Fantastično. Ne, supruga Mike Milinić, ona je bila ćerka čuvenog Andre Nikolića, predsjednika Skupštine Kraljevine Srbije uoči rata. I oni su se uzeli u Parizu i šta ja znam. I ona je pisala skečeve i u ratu je pisala. Pa se to igralo. Da, i tako sam ja imao jednu ulogu u njenom skeču. I šta je bilo? Onda sam u Nikšiću na ulici, ja se javim u okružni komitet. Oni me naravno pozvali da idem u partiju već 43. Kao pohvalili su me kako sam hrabar, a ja sam se podmetao non stop. No sam grdu sreću. Da ne pričam ostale detalje. I ja sretam na ulici Veljka Mićunovića. On je bio komandant OZNE za Crnu Goru i Boku. Jedan od glavnih ljudi. On je bio ljubitelj šaha kao student i znao me. Ja njega nisam znao. On me vidi na ulici i Stig Ligurića koji jesam, šta radiš ovde? Pa rekao, a to je predokružni komitet bio. Pa rekao, čekam da me pošalju na Sremski front kao oficira. Ja sam se prijavio. Kaže, sačekaj me malo. On uđe unutra, kroz 15 minuta vrati se, ti ideš sa mnom. Spasao me od Sremskog fronta, možda bi i tamo poginuo. To je ravnica. Ja sam bio navikao da u brdima. Masakr, 30.000 u brdima bežimo, najdivnijih sklanjamo Srba, se, krijemo se. U partizanistvu je samo skrivanje, non stop. I tako, i on dobije naređenje od Tita da
kad se Beograd oslobodio, to je bilo u jesen 1944. da on pređe u Beograd i početkom 1945. on me povede sobom kao jedinog pratioca. I kako nije bilo aerodroma, morali smo idemo u Tiranu, u Albaniju, pa smo odande letali ruskim vojnim avionom u Beograd i ja stignem posle 4 godine pauze u svoj rodni grad. I tu počinje istorija. Sad ja, pošto imam neki već prestiž i šta ja znam, a znaju me kao šahistu od pre rata, dadu mi neke funkcije. Bio sam referent za šah u Fiskotornom savezu Jugoslavije, što reći ministar za šah, za celu zemlju. I da sam organizovao 2 turnira, jedan u Beogradu, letnji, i drugi, prvi šampionat Jugoslavije u Novom Sadu. Bio sam jedan od organizatora, a i igrao sam na tom turniru i tako dalje. A prvi put Sad je nije prestala moja odiseja sa mojim životom. Još uvek traje to? Na drugi način. Sad kao šahista putujem po celom svetu. Stalno letim. A jel imate pasoš, velemajstor? To je retko ko ima pasoš. Imam nekoliko. Nekoliko, pa ne. Ja sam obišao celu zemaljsku kuglu. To znam, ali te 45. 6. 7. to je pasoš bilo mislena imenica. Ali tada je naša zemlja imala poseban ugled zbog naše pripadnosti nesvrstanima. Pa nam nije trebala viza ni u jednoj zemlji, ni na zapadu, ni na istoku. Fantastično. Da. Hoću da vas pitam nešto, profesore, s obzirom da ste vi moji idoli iz mladosti. Koje godine se ženite? Ja sam se vrlo mlado ženio, sa 23 godine. Pa i ja, 47. Pa tako, ko i ja, 23-4 godine. Da, ja sam imao 24, moja supruga imala 18. Da. I to sam napisao isto u ovoj knjizi kao moje doživljaje velike. Ona je bila najmlađa sestra mog školskog druga, Duška Savkovića, poznatog novinara, ona je umrla. Dušan Savković. Dušan Savković. On što je pisao. Da, ja pa supruga moja bila moja koleginica balerina. Pa da, jeste. Vera. Vera, da. Kako ne. To mu je druga žena. To mu je druga žena. Da, ali to neće sada... Ljude s 4, jako je lepe. Da. Ali mi smo bili školski drugovi 8 godina. Ja sam u tu kuću ulazio 8 godina kao drug Duškov i znao sam njegove 2 sestre. Jedna je bila godinu dana mlađa od nas, a druga 6 godina mlađa. Tu sam znao kao malo dete od 8 godina, Danica, i ona je bila medicinsko čudo. Jela je ljute papričice kao kolače. Naopako. Kao malo dete. Sada sam se ja toga setio, ja se prođem ulicom u Kolačevoj, slučajno je sretnem u Kolačevoj. A pre toga sam išao u Sentu gde me Đorđe Ludović nagovorio da mi ponudi damu, neku mladu, kao najlepšu devojku u Senti da se oženim. Međutim, ona krupna, ja sitan i ja se vratim ljut, niti ja za nju, niti ona za mene. I idem Kolačevom i sretnem Danicu koja je bila mi simpatična, ali nema veze. I ja je pozdravim i sad nisam se pripremao uopšte. Kažem, da li hoćeš da se udaš za mene? Ona se zbuni, šta će da kaže? Pa kaže, daj mi jedan dan da razmislim. I ja kažem, u redu, nađemo se sutra na istom mjestu, u isto vreme. Ona oda majci i kaže, a majka je bila jadna, predivna žena, voljela me kao druga njenog sina. Pa je opali jedan, to mi ona ispričala dana, opalio je šamar sa desnom rukom, s jedne strane, levom, desne, kaže, ima da se udaš za Glingu. I sutra da ona kaže meni da. Nisam očekivao. Posle se ja hvalio kad smo se već uzeli u društvu pred njom. Rekao, ja nisam očekivao da će kaže da, ali ja sam čovjek od reči. Jeste već imali svoj stan, Svetozare? U to vreme dobili od države stan kao... Ne, nisam. Još ne. Stanovao sam kao samac, pa smo se mučili. Posle sam dobio stan jedan u Cvijićevoj ulici. Ali imali smo muka dok smo došli do stana. 47 godina je ona imala razumevanja za vaša putovanja. Ona je od tih 47 godina 20 bila sama u mojim putovanja.
i uvijek vas dočekivala ko Penelopa, sigurno. Pa jeste, ali nije lako mislim bilo. da nije bilo normalno. Nije bilo. Jer ja sam igrao na velikim turnirima u ono vreme da su nagrade bile kao sada, ja bi bio milioner. Milijarder. Da, ali ja sam morao da igram simultanke po celom svetu, na stotine, da dobijem ekstra honorar koji je organizatorima opravdavao što su nas zvali bez novca, u stvari. Evo, bliži se i kraj našeg razgovora. Ja bih samo hteo nešto da vas zamolim, velemajstore. Sreli ste krem, svetski krem, 22. polovina 20. veka. Koji su ljudi koji su za vas, ono što ste vi za mene bili, Rajko Mitić i Kamila Najvaz, ko su bili ljudi koji su vas impresionirali? Znam da je među šahistima bilo velikih ljudi, humanista, duhovitih ljudi, ali bilo je i među političarima. Ja znam za Che Guevaru, vidio sam fotografiju vašu, gde Che Guevara iza vas sedi dok vi igrate. Jes, on je voleo šah. To je snimak, to nisam kazao, ali to je snimak 61. godine u Havani na prvom Capablanca memorijalu. On je bio iza mojih leđa i gledao moju partiju sa Smislovom. To je neko snimio, ja nisam znao da snimak postoji. Neko mi je poslao tu sliku mnogo godina kasnije, kada je Che Guevara bio mrtav, sa interneta, materijal o njemu. I ja vidim, tu ja sedim, on iza mene, a ja sam razgovarao sa njime, bio ljubazan čovjek. A među šahistima, ko je najveći za vas velemajstore bio svih vremena? Pa šta ja znam? Znam da ste poštovalac Billy Fishera. Ja nisam nikad nikoga poštovao do te mere, jer sam poštovao i sebe. Tako je. Da, ali nisam bio obražen. Vama je 30 godina bilo mesto u samom vrhu među 3 najveće šahiste. Jeste, to je bilo, to je David Bronstein. Kažu mi, ja nisam ni znao, to sam posle saznao, mi imamo istoričare šaha kod nas. Posle sam saznao da je posle Aljahinovog memorijala 1956. godine u Moskvi, gde sam ja bio treći iza Botvinika i Smislova, a ispred svih drugih najjačih igrača sveta, Keresa, Bronsteina, svi oni najbolji igrači sveta, Najdorf i ostali, bio sam treći. On je tada rekao za svetsku javnost jednu rečenicu koju sad znam, ali ja tada nisam znao. Rekao je, kaže, ako se među 3 vodeća velemajstora ovih godina biraju bilo ko, jedan od njih mora biti Gligorić. A on je od mene dalje dopre u šahu, bio kandidat za prvaka sveta, igrao nerešeno meč s Botvinnikom. I vi ste nekoliko puta bili ja sam bio, u najužem krugu, samalo da budete izazivač. Kod nas se zna da je moj veliki uspeh naša zlatna medalja u Dubrovniku. Ja sam igrao na prvoj tabli i ja sam zaslužan za to, kao i ostali moji drugovi na nižim tablama. Imao sam dobar tim iza sebe. Ali šta sam teo da kažem, ta ogromna putovanja koje sam imao, moja pogibije su bile i u avionima moguće. Strašne. Jedan od tih aviona je pao 2 nedelje pre mog, ja sam njim došao iz Evrope na Kubu. Taj avion je pao 2 nedelje pre mog vraćanja tim avionom u Gandaru u Kanadi. Pri poletanju, srušio se. I uvijek sam izbjegavao, imao sam putovanje, imao sam sa pola Atlantika smo se vraćali sa jednim motorom manje. To su bili staromodni avioni jer je Castro bio izolovan od Amerike. Pa ceo život vam je rizik bio. Pa ja sam sa avionima imao 6 situacija za pogibiju. I evo vas još uvijek živog i zdravog. I još toliko imam iz rata i uoči rata. Već moje rođenje je isto čudan način. Trebalo se rodim u Valjevu. Tamo mi je bila baka. Ali od svega najimpresivnije za mene da vi u 9. deceniji života završavate nešto što je najdivnije u umetnosti, a to je muzika. Komponovanje i vraćate se nečemu što je najplemenitije. Vraćam se sebi samom od 3 godine.
Ja sam od 3. godine rukovao ovim gramofonom starinskim. Da. I moji roditelji su bili ravnodušni na muziku. A o šahu pogotovo nisu imali pojma. A nisam ni otac, kad je otac nije imao pojma, ni ja nisam imao pojma. Tek mnogo kasnije. Sad sam htio da kažem... O muzici. Muziku sam strašno voleo od najmanjih nogu. I mene je muzika, ja nisam govorio druga, ali mene je muzika pratila celog života. Ja sam svaki dan slušao ploče ili nešto slično, ili radio. Ne znam da li je iko u Beogradu imao veću zbirku ploča, klasike. Imao sam oko 5000 ploča. Kad sam počeo da putujem kao velemajstor, moje glavne kupovine su bile ploče. I vraćao sam, to su ogromne, od 20-30 kilograma težine sam ja imao u pločama. Imao sam oko 5000 ploča, sad sve sam to rasturio. Tako da nisam mogao da ih vadim, toliko su bile stegnute. I evo na samom kraju razgovora vredelo je živjeti. Javljaju nam se mladi ljudi. Hoću na samom kraju vaše spone i sa Pančevom. Postoji jedan Pančevac naš kojim se mi ponosimo, a to je Aleksandar Bradvarević i njegov rođeni stric sa kojim ste imali sigurno vi susreta, a to je Srdan Pavlović iz Čikaga, jedan šahovski majstor. To su dva naša Pančevca koji su, eto, iščezli, otišli u Ameriku i nisu se kao šahisti pokazali. Ali već godinama vi dolazite u Pančevo, kad god vas... Pa Pančevo je za mene Beograd. Jel' tako? Da, Zemun, Pančevo i Beograd pa jedan grad. To je bila uprava grada Beograda. I šta više, Zemun i Pančevo su kulturniji od Beograda. Hvala Bogu da ste to vi rekli. Jer su bili u Austro-Ugarskoj. Da. U ono vreme Beograd je bio pod Turcima. Znate, nije... Ima kod Pekića jedna rečenica gde kaže Mira Banjac u korespondenciji, ja sam igrao u toj predstavi, kaže od inostranstva videla sam samo Zemun, a obećato mi je i Pančevo. To je inostranstvo. Pa dobro, Boru Ivkova ne treba zaboraviti. Bora Ivkov je naše čedo, on je gimnazijski đak pančevački. Pa imali smo dosta lepih šahista. Kneževića, velemajstor. Pa i sada imamo, pa Ivkovića. Evo, profesor Miladin Mitrović. Pa Miladin, evo ga, tu je prisutan on sa nama. Ja bih volao kamera jedna da ide na našeg Miladina. Samo da ga vidimo i eto time da završimo. Miladin koji je inspirator sveg ovog razgovora i koji je doprinao da se ja upoznam sa vama i da imam tu sreću da evo i da napravim ovaj preleti razgovor. Pa ja jedino profesoru, kada njegove pozive moram da dođe uvek kad me zove. On voli da slavi rođendane. I jedne godine bio sam 80, bilo jedno nekoliko stotina zvanica. A ja, niko to ne zna, ja se snebivam. Ne volim da me stavljaju u centar događaja. I onda on zapreti da će opet idući. Ne, rekao, svake 5. godine. I onda je bilo 85, opet organizovano nešto jako lepo. Sećam se, ja sam vodio tu promociju. Veliko, da. Ja recimo ne stavim u Beogradu ništa, ali sad ćemo mi vašu 90. godišnicu. Pančevo moram, to mi dođe. Vaši 90 godina obećavamo, evo mi. Kao deo mog rodnog grada. Miladin i ja vam to obećavamo. Hvala vam, velemajstore, hvala vam gospodine Gligoriću na ovim lepim rečima. Čuli smo puno novih stvari koje nismo znali o vama i želimo da se vidimo 9. septembra na otvaranju šahovskog šampionata za žene koji će biti u Pančevu, gde ćete vi biti taj koji će to zvanično da otvori. Još jedan put hvala vam srdačno. Hvala, meni je počast to, a moram da kažem da su žene bolji propagatori šaha od muškaraca. Lepše su, ali u vreme kad smo igrali šah, igrali su samo stare ruskinje. I sad Matanović se žali velemajstora, kolega istio. Kaže, kakvi smo mi baksuzi. Kaže, u naše vreme samo su ruske babe držali svjetsko prvenstvo. A sad imate mladi koliko hoćete, lepotice. Hvala još jedan put. To se ja šalim. Neka se, da lepo da smo sa šalom. Šta na kraju reći svima vama, mili moji,
ljudsko, šahovsko lice lepo stoji, živi, zdravi i veseli bili do druge neke.